I vreme bi bilo da razgovaramo sa našim današnjim gostom, ali ono što bih pre toga napomenuo jeste da, naravno, svi mi znamo devizu i izgovaramo je često na mlađima, sve to ostaje. Pa onda, s druge strane, vrlo često pričamo o tome, nažalost, pojavio se problem da su nam mladi malo zainteresovani za školu, za knjige, za sve te neke stvari od kojih su ih udaljili možda telefoni, kompjuteri, društvene mreže i nekako se malo pouzdamo u omladinu. Međutim, u svakoj generaciji ispliva po neko ko je za nešto zainteresovan, ko radi, trudi se ili jednostavno razvija svoj talenat u nečemu, tako da, eto, pripadnik mlađe generacije, odnosno jedna devojčica koja već iskazuje svoje talente u nekim oblastima, je danas sa nama ovoga jutra, Helena Popović. Helena, dobro jutro, dobro nam došla. Dobro jutro i vama. Evo, Helena je drugi razred osnovne škole, da. Sad završavaš drugi razred. I ono što je bio povod da te pozovemo još pre možda mjesec dana i nešto više je tvoja pobjeda na opštinskom takmičenju za recitatora. Da. Nakon toga si i na okružnom takmičenju pobedila. Da. I nakon toga na republičkom, šta je bilo? Pa nisam ušla u prva tri mjesta, ali ja sam bila prezadovoljna sa svojim učešćem. Da. Jer si u svakom slučaju ti nas predstavljala, ovdje si bila najbolje i to je za sada sasvim dovoljno. Pred tobom je još mnogo godina pa će biti još prilike. Da. Otkud to, odnosno kako je došlo do toga da ti tako lepo recituješ i da uopšte, to te pretpostavljam učiteljica prijavila? Da. Uh-huh. A kako, na što si morala da obratiš pažnju, šta je to u recitaciji, što je onako, zbog čega mora neko da se istakne da bi bio dobar tamo? Da, najvažnije u recitaciji jeste da se obrati pažnja na to gde je zarez, gde je tačka i gde treba da se prave pauze, a gde ne trebaju. Ja sam eto to prosto vežbala i shvatila sam tu tehniku recitovanja. I meni je to skroz bilo lako i ja sam samo recitovala kako to u stvari treba da se izrecituje ta pesmica. Lepo. I odmah je već na prvom takmičenju da. Si dobro prošla. Dobro, voliš li ti to inače? Volim. Stvarno volim to da... Volim da recitujem stvarno dosta. Kakva je bila pesma koju si recitovala? Pa bila je... Dečja pesmica ili da, nešto? Da, dečja. Koja? Dečja je pesmica. Moj otac kad tramvaj vozi je Aleksandar Vuča. Lepo. A kakve su ti utisci sa tog trećeg republičkog takmičenja? Jel si tamo možda imala neku tremu ili kako si se osjećala kad si tamo? Pa ne, osjećala sam se stvarno jako lepo. Nisam imala tremu. Utisci su bili prelepi i stvarno nekako je bilo baš zabavno i lepo. Jesi upoznala tamo neku drugu decu? Da, ja sam stvarno dosta. Dobro, to je lepo zbog toga što istovremeno možeš i da se družiš. Da. Šta ti inače ovako zanima? Šta još voliš od tih evo predmeta i škole, pa, recimo? Iz predmeta i škole volim likovno, da slikam. Volim dosta srpski matematiku i stvarno ponekad u slobodno vreme volim da čitam knjige i glumim i to mi I se šta, baš... Šta to čitaš? Pa ili čitam dečje knjige ili sa recitacijama ili tako nešto, pričama. A kada je crtanje u pitanju, šta to voliš da crtaš? Pa uglavnom ili prirodu ili... prirodu i neke gradove možda, ako zapamtim ili neke lepe crteže ukoliko vidim nešto pa mi se onda zasvidi, onda to nacrtam u stvari. Kad si počela da crtaš? Si još pre škole ili kada si pošla? Pre škole, baš onako sa 2,5 godine. Dobro, misliš li da možda imaš neki talenat urođeni za slikanje i tako pa, dalje? Pa, mislim da imam sad. Mislim da stvarno ima. I tvoja baba slika, je li tako? Da, baka slika. Pa možda je to nešto tako, ćeš je ti naslediti u tom da. Smislu. Jer bojiš te crteže posle, jer imaš osjećaj za boje? Pa da, imam stvarno i bojim ih i nekako trudim se da ispadnu uvek lepo, da ne ispadnu, ne znam, onako kako stvarno, nekako da ne budu obojeni, da budu previše samo nacrtano, ali ne. Ja to i obojem i onda to sačuvam. Dobro, i pored toga, evo sada si nešto i na glumi aktivna, je li tako? Da.
Radila si skoro u predstavi, video sam te na, u nekom našem prilogu. O kojoj se predstavi radi? Radi se u Guliveru, zemlji lutaka. To je predstava, to je predstava u kojoj je nevaljali lutak, odnosno i Guliver, glavni lik. Nevaljali lutak ruši stvari, ne pomaže nikome, ne želi da otvara vrata, ne želi da prima druge ljude. U stvari uopšte on ne želi da se druži. A Guliver sve to lepo radi zajedno sa dobrim lutkama, pomaže njima od njegovih nestašluka i stvarno dosta, dosta pomaže njima. Da, a šta si ti u predstavi? Ja sam bila u predstavi Mlada glumica. Moje zaduženje u predstavi je stvarno bilo onako nešto lepo, a to jeste da na uvodnom dijelu predstave ja uvedem publiku u predstavu, u stvari kako ona izgleda, opišem im događaje i sve tako. Dobro, još uvek si mala, moglo bi da, se kaže, a gde ti vidiš sebe kad porasteš? Kao glumicu, kao slikarku ili možda nešto sasvim treće? Pa, postoji li još nešto? Ne znam, možda bi mogla i da budem glumica, možda slikarka, ne znam, jedno od to dvoje. Znači to su stvari za koje se nadaš da ćeš i dalje da ih razvijaš. Da. Jel ti sve ovo ometalo možda školu ili nije? Ili si morala malo više obaveza da imaš zbog učenja? Ne, ne, nije. Uopšte nije ometalo ni školu, a učenje, znam, odvajam vreme kad trebam u stvari da učim i eto, to mi uopšte nije ništa ometalo i sasvim je bilo normalno. Da. Pa dobro, možemo da kažemo jedno veliko bravo za tebe. Hvala. Zato što si, eto, radila mnoge stvari, iskazuješ mnoge talente i eto, možeš da budeš pravi primer za neku decu kako može da se postigne puno toga. Hvala. Šta bi rekla ti, šta bi poručila recimo drugoj deci, eto, koja možda treba da sutra također se okušaju na takmičenju za recitatore i tako dalje, ili u glumi, na šta da obrate pažnju? Da, treba i da obrate pažnju, kao što sam i rekla, na tačku i zarez i gde treba i da prave pauze. U stvari to uopšte nije toliko teško. To izgleda kao da jeste, ali u stvari mnogo zabavno i puno je veselo, stvarno, u stvari i ne znam, zabavno je i možeš da naučiš ponekad nešto od toga. Da, a šta bi, ako imaju tremu i ako se recimo plaše nastupa i tako dalje, jer ti nisi imala tremu, jel? Ne, ja nisam imala tremu. Pre svega kad recituju i kad izađu na pozornicu, trebaju sebi prvo da daju malo vremena, da u stvari razmisle koliko njima treba. To je jedno 10 sekundi. I onda počnu sa pesmicom i sve to polako urade i eto. Eto. Lep savjet i lepo za neke naredne generacije, jer će već sledeće godine ponovo neki novi ljudi, klinci da se pojave. Hvala ti, Helena, što si bila gost danas. Hvala i vama. I želim ti puno uspeha u narednoj školskoj godini, pošto se ova završava već. Pretpostavljam da sa dobrim uspehom završavaš ovaj razred. Mislim, sa odličnim, ali tako se kaže, dobrim. I da, eto, da ćeš se lepo odmoriti ovog leta. Hvala i vi takođe. Imaš li neke planove za leto? Pa, ne znam, još uvek. To već zavisi od tate i mame, jel? Da. Hvala ti što si bila naš gost. Hvala.